probudim se noću, pa pomoć mi ovo sam je luda. Tebe tko lepo kad smo pod hrivi. Evo, pita snima. U tuđini da provolim dan. Nikako znam. Uzad je. Evo, znika ne. Voznik je tle. A odmah kad sam voz. Ne kre u maju. No, daj neki, no. Ne, ne, to pa ni arhiv, veš? To ni arhiv, če se vozam po cesti. Ribo, ujameš slika, še ne vrš nazaj. Ne. Kaj to bi bosanski narodni? Ne, prav radio BN radio. Ja, so to bosanski narodni. Uf, kjera skala. Zdaj gremo v Jajce. Ja, ja. U lihku noć pošli, bomo fajn slapovi videli. Super. Sigurno su osvetljeni. Ja, zveda. To je mala dilema, u stvari dilema. Če zdaj ne vemo, kako se reče taj reki, ki se žele 10 km sporedno vozma. Ko je tu ko? Ko je Bane? Ko je Sale? Ja, to nije Sale. Samo nagađa se na pisu. Reši, Nataša, veš u Micke. Slobodno. Reko. Sale. A ja ću pozdravim jednog drugog koji se javio sa Skype-a. Sale, donesi pivo. Momci, dobar dan. Ne, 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 ajde, konobare. Konobare, reko, donesi pivo. Reko. Ja nisam... Mi mnogo slični, samo... Ja sam šef Sale, rekao. Dobro, dobro, ajde Sale, donesi pivo. Kao nešto ste na tihi, ako može malo to glasnije, bilo bi bolje. Sa, sa. Jedno, jedno, gledajte. Eto. Često na razumano. Bude na mikrofon drži kad tako, a kad bude brat hteo nešto da kaže, onda moraš njemu predvišti mikrofon, onako rekao. Ok, ok. E, dobro. Imamo pitalicu za vas. Dakle, od, odgovora vas, vas deli od muzičke želje, to pošteno? Pošteno. Dobro. Znači, pitanje nije biti teško, s obzirom da ste dvojica, mislim da neće biti problem. Pusti to. Jel može? Može. Nek snimaš. Dakle, pitanje je sljedeće. Skati.